Sa nama su gospoda Mihajlo Janjić, organizacije Stubla, Pajkić narodni poslanik i Ivan Miletić, programski direktor u Institutu za javnu diplomatiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Guto, dolazi li energetski krah u Evropu? Da li je Srbija ugrožena? Na pragu je sad. Da će ući u Evropu, ali je na pragu. Jeste, možda i ušao u Evropu. Evo, pitaćemo naše goste. Još uvek nije u punoj meri. Pa nije u punoj meri, ali juče su bili izveštaji Svetske banke i energetske svetske organizacije da dolazi, kako oni zovu, ta savršena oluja. Razlog za to je, naravno, dešavanje u Ukrajini, a juče su bili razgovori između Amerikanaca i Saudijske Arabije, gde je OPEC pristao da izbaci na tržište veću količinu nafte da bi se rast cena nafte kompenzovao zbog opšte situacije. Kad je u pitanju gas, hoće li po vama Mađarska ostati pri svom stavu? Mnoge države su sa zapada i prihvatile da plaćaju gas u rubljama. Pa da, to su dve odvojene teme. Mađarska, naravno, nema izbor, zato što jedini način kako se ona doprema i sa naftom i sa gasom je kroz te stare sovjetske naftovode i gasovode koje dolaze iz Rusije. A kakav je izbor za Nemačku? Nemačka, ona može, ali ona mora da izgradi infrastrukturu i terminale, njoj najbliže je gas i nafta iz Norveške, ali s obzirom da su već decenijama radili sa Rusijom, terminali su na tu stranu, tako da će im trebati vremena. Oni su rešili da izbace, njima je malo lakše zato što ipak su veća ekonomija pa mogu da kupe u velikim količinama, ali Mađarska zaista nema izbor jer ona nema odakle da dopremi naftu. Znači fizički je neizvodljivo da ona uvede neke sankcije ili da zatvori, kao i mi. Znači mi možemo da diskutujemo sa Zapadom koja je naša pozicija, ali jednostavno fizički je neizvodljivo. Znači nema odakle da nam stigne gas sem sa te jedne strane. Što se tiče drugo pitanje je bilo više vezano za same cene i ostalo. Znači, to su vrlo diskutabilne stvari, ali ono što svi moramo da budemo spremni, što moramo da uračunamo, je kako da mi planiramo ono što će biti udar na ekonomiju i da danas već razmišljamo kako da se prilagođujemo, jer je to neminovno. Cena energenata utiče na cenu transporta, cena transporta utiče na cenu proizvoda i to su neka pomeranja na tržištu koja su pred nama. A u ovom trenutku Srbije ipak ima najbolju cenu gasa, mislim, u odnosu na sve komitente ruskog gasa, mislim, i to je ono što, jedino što je taj rok na 3 godine, mislim, Pa upravo zato, mislim, ne znamo šta će biti za godinu dana, kamo li za 3 godine, kako se sve ovo kreće i koliko će Zapad se pokretati u pravcu dopremanja i oružja i svega u Ukrajini i koliko će to da utiče na dopremanje energenata, tako da realno očekivanje je 3 godine. Ta naftna formula je ono što zaista je, što je opet realno očekivati. I pozitivno po Srbiju. Jeste, mnogo je bolje nego berzanska cena koja raste, skače i pomera se. Koja divlja i pitanje je sad ko tu profitira. Mislim, ako Rusi ne dižu cenu, a ovo je berzanska roba, pa ko tu praktično formira na berzi te cene. Da li tu ima špekulacija? Naravno, tu su velike firme koje se bave cenom tih, kako se zovu, futures, odnosno pretpostavke šta će da budu. Kao u vreme, ako će svi da se sete u vreme korone, kad je iz nekog razloga nafta pala na minus, cena nafte pala na minus, samo špekulanti definisali jer su hteli da se otarase deonica na brzaka i sve su to prodali jer su i one isticale, znači sve ima svoj rok isticanja. Tako da i sada oni špekulišu, ima nedostatka nafte, panika na tržištu, svako uzima svoje, znači najgore je kada se ima ta berzanska cena. A rublja nikad jača, gospodine Pajkiću? Pa da, mislim da... Da li je to očekivano kada su uvodili sankcije Rusije? Pa imam utisak da sav taj paket sankcija i sad zaista se trudim da objektivno analiziram u stvar, ne bih rekao da ima željeni efekt, da imam utisak čak što više da im se i obio glavo i da se na neki način su se te sankcije uzvratile nazad, ako tako mogu da kažem. Tako da mislim da nije to baš bio jedan čist udar na Rusku federaciju i na ekonomiju koji je bio očekivan, posebno imajući u vidu da
jako to smešno zvuči, oni su se ljudi polako više i navikli da su pod sankcijama. Da, mi smo navikli da živimo, da kažemo, u nestašicama kada govorimo o 90-ama. Pa ne bi da ih prizivamo, ali ali znamo racionalno da koristimo resurs. Ali Rusi zaista su se navikli na to već i koliko godina i mislim da su i svoju ekonomiju i gradili imajući to u vidu, jer su oni uvijek bili u nekoj formi sankcije. Tako da mislim da nisam siguran baš da je to imao, da je postignut taj efekt koji je Zapad očekivao. A što se tiče samo ove situacije oko energenata, mislim da je ovo kriza kao i mnoge sa kojima se Srbija susrela do sada, od pandemije do migrantske krize i slično, i jako je bitno da postoji jasan plan i program kako ekonomski, tako politički, u ovom slučaju geopolitički, kako da se pristupa toj situaciji. I imamo zaista veliku sreću što je predsjednik Vučić vrhunski vodio tu diplomatiju kada govorimo o saradnji sa Rusijom, a i u isto vreme jednostavno balansiranjem čitave situacije koja je bila bazirana na tome ako nisi s nama, onda si s njima, ako nisi s njima, onda si s nama. Što su nas drugi opredeljivali, ali mi se opredelili nismo. E, mi gledamo jedan prilog šta očekuje Evropu zbog energetske krize i brzo se vraćamo u studio. Der russische Staatskonzern Gazprom stoppt ab Mittwoch seine Gaslieferung nach Polen und Bulgarien. Polnische und bulgarische Betreiber seien eigenen Angaben zufolge am Dienstag über die Aussetzung schriftlich von Gazprom informiert worden. Gazprom. Što rat duže traje, to je sve neizvesnija energetska sudbina Evrope pa i Srbije. Posle zabrane uvoza gasa iz Rusije u SAD, sve su glasnije slutnje da bi i Evropska unija pod pritiskom Amerike mogla da stopira ruski gas. To bi, kako kažu stručnjaci, izazvalo nesagledive posledice po privredu u svetu, iako bi u tom najgorem scenariju postojala alternativa da uvezemo gas iz Evropske unije i Irana, mnogima ne bi odgovaralo jer je jedino izvesno da bi energenti koštali mnogo više. Usledilo bi zatvaranje mnogih firmi, kolaps ekonomije i inflacija. Prema rečima profesora doktora Miluna Babića, člana Akademije inženjerskih nauka Srbije, ovo je sedma energetska kriza od Drugog svetskog rata i najozbiljnija do sada. Dok Amerika uvođenjem ovih energetskih sankcija neće ugroziti svoju privredu, Evropu bi to ozbiljno poremetilo. Nemačka je recimo potpuno zavisna od ruskog gasa, a prelazak na obnovljive izvore energije ne može da se desi preko noći. To bi moglo da se dogodi tek za 15 godina. Nemačka je pogasila dosta svojih nuklearnih elektrana. Druge zemlje Evropske unije su mnogo manje zavisne od ruskog gasa. Uveren sam da bi i za Rusiju u Evropskoj uniji prekid isporuke gasa bila gotovo bezizlazna situacija i da do toga neće doći. Takva opcija bi značila manjak energije, mnogo hladnih stanova, mnogo besnih ljudi. Prema podacima energetskog bilansa Srbije za ovu godinu, naša ukupna potrošnja gasa je oko 3 milijarde kubnih metara. Od toga Srbija proizvodi oko 318 miliona kubnih metara, a uvozi oko 2,9 milijardi kubnih metara. Ako bi Rusi zavrnuli slavinu za Evropsku uniju, mi bismo imali gas, samo pod uslovom da Evropa ne zabrani transport Balkanskim tokom. Postoji pravac snabdevanja iz Mađarske gasom iz Evropske unije, ali pitanje je da li bi ga oni dali nama, jer bi svakako prvo gledali da zadovolje svoje potrebe, kaže Savić. Ta cena bi bila mnogo veća od ove koju trenutno plaćamo i koju bi u perspektivi plaćali ako transport ide cevovodom preko Bugarske. Da. Možemo da. Samo da zamislimo šta nas očekuje na zimu, mislim. Pa dobro, nas i nekako će zaobići u onoj punoj meri ta kriza. Međutim, vrlo je zanimljivo te sankcije koje je Evropa uvela Rusiji pod pritiskom Amerike. Te sankcije, odnosno posljedice tih sankcija Ameriku ne pogađaju uopšte. E sad, postavlja se pitanje da li su to Amerikanci izvršili pritisak na Evropu da bi je na neki način ekonomski oslabili, da bi što veći uticaj imali na njih? Pa, apsolutno, apsolutno. Ove mere ponajviše će se odraziti upravo na Evropu. Ono što je, nadovezao bi se na kolege sagovornike, upravo činjenica jeste da, kada smo govorili o onome roku, odnosno ugovorne obaveze od 3 godine, neizvesno je šta će biti ne za godinu dana, nego neizvesno je prosto šta će biti u naredne nedelje. Nažalost, živimo u jednoj krizi, kao što reče i gospodin Pajkić, izazvanom pa i pandemijom, i negde smo već adaptirani, navikli smo da živimo u nekoj vrsti nestašice. Diplomatija i politika, žargonski, narodski rečeno, sedljenja dve stolice upravo je dala jedan rezultat. Dala je upravo
možda i najbolji kurs kojim treba da se u budućnosti po svim pitanjima upravo vodi politika. Pa čini se da je ipak Srbija sedela na trećoj stolici, na svojoj stolici. Što je možda i najpozitivnije u čitavoj priči. Što se tiče same energetske krize, ona će nas, jel te, zasigurno ovim posljednjim dogovorom predsjednika Vučića sa Rusijom zaobići. Pitanje je šta će se desiti sa Evropom. Upravo možemo očekivati jedan krah, jedan nesporazum između članica Evropske unije, kao što vidimo Mađarska koja se zaista sada nalazi u problemu. Tako da prosto negde vidim ovaj potez Amerike i novih sankcija, jednu vrstu šargarepe upravo Evropskoj uniji i upravo to što smo rekli, vršenje jednog uticaja, odnosno zavisnosti Evrope, konkretno Evropske unije prema Americi. Srbija može da bude ozbiljno ugrožena sa ovim naftovodom koji ide kroz Hrvatsku. Ako uvedu recimo Srbiji sankcije na naftu, to će jako pogoditi Srbiju. Pa interesantno je vidjeti, jer ove sankcije sad su usvojene na naftu koja dolazi brodovima. Tako da je sad, pretpostavljam da je upravo iz tog razloga predsjednik Vučić juče išao u Bratislavu da na ovaj skup da razgovara kako da to se ne odnosi na Srbiju, naravno. Ali da se vratimo na cenu, na to čuvenu rublju o kojoj se priča. Ja sam vam podsjetio, rublja je u stvari 1,8 dinara. Tako da možda ona u nekom rastu od 1,5 dinara da je pala na 1,8. Tako da to rublja nikad jača, u suštini rublja nije jaka valuta, to hoću da kažem. Dobro, u odnosu na prethodni period Nije se taj efekat očekivan. Pa nije, to je ono što vaše pitanje, plaćanje u rubljama. Znači, ruska strana je primenila dve strategije. Jedna je klasična strategija podizanja kamatnih stopa, gde su podigli sa nekih 3% na 20%, sada polako smanjuju. A drugi efekat je bio to upravo konverzija u rublje, zato što onda to povećava zahtev za rubljama. Evropska unija plaća u evrima, znači na Gazprom banku. Gazprom banka radi tu konverziju i tu dolazi taj zahtev za rubljom i zbog toga rublje raste jer se radi o velikim količinama novca koje se plaćaju i onda to ide na rusku stranu u rubljama, tako da je nađen tehnički dogovor da svi kažu a mi u stvari plaćamo u evrima, a ovi kaže ne, mi smo dobili plaćeno u rubljama, ali to je ta kontrola cene rublja i uvek može da se vidi kad stižu ta plaćanja, rublja ide na gore, ali bilo je obaranje kamatnih stopa jer na duži rok te visoke kamatne stope u Rusiji nisu dobre, reći to da iscrpi Gazprom banku koja sad mora da nadoknađuje te visoke kamatne stope onima koji drže novac kod nja, to su oni oligarsi koji su povukli sredstva sa zapada i isto konvertovali u rublje, tako da je tu urađena jedna ta kratkoročna politika koja vidjet ćemo kako će da rezultate dugoročno, ekonomski. Gospodine Pajkiću, čini se da je Rusija bila spremna i očekivala ovakve, recimo, mere, pre svega Amerike i pritiska na Evropu? Pa, to kažem baš, sam i započeo time da Rusija ima iskustva već sa time izuzetno dugo. Dakle, jeste ovaj rat sad u nekoj, da kažem, aktivnijoj fazi, pa je bio povod za jače mere prema Ruskoj federaciji od strane Zapada, ali i pre toga smo imali razne slične inicijative, sankcije, tako da to mislim da nije ništa novo i u neku ruku su oni to zaista očekivali. Ali interesantno bi bilo da se to gleda i sa jednog drugog aspekta i sad može jednostavno da se posmatra, setimo se još za vreme predsjednika Donalda Trumpa da je bio razgovor o tome koliko jednostavno članice NATO u Evropi ne plaćaju dovoljno da budu, ne plaćaju svoj udeo u NATO-u, da jednostavno to je nešto za što se jedino Amerika zalaže i slično. I u neku ruku može se reći da je to jedno bilo veliko predviđanje Donalda Trumpa da postoji zaista jedna opasnost, oni će naravno to sad predstaviti kao da je od Rusije i da će upravo naterati veliki broj članica NATO u Evropi da se približi tom pragu koji je bio neophodan i da jednostavno učvrsti svoju teoriju da su sankcije prema Rusiji neophodne, da je neophodno da se plaća taj udeo zato što eto postoji ta neka realnost od ruske agresije i tako dalje. Naravno, zaboravljajući
činjenicu da je Rusija imala sasvim realne razloge da uđe u sve ovo. I sada imamo jednostavno jednu situaciju u kojoj je Evropa u potpunom gubitku, od koje samo može da profitira Amerika, a Rusija naravno kao jedan glavni akter isto ima posledice, bez obzira, mislim, ne treba sada da se zavaravamo činjenicom da Ruska federacija nema neke posledice od svega ovoga. Svakako ima i mislim da će se ona osjećati godinama tamo i posle ovog konflikta, ako da Bog da se završi što pre, mislim da će to biti jedna zaista dugotrajna stvar koja će, da kažemo, označiti narednih 10 godina kako ekonomski, tako geopolitički. Mislim da je ovo jedan veliki presedan, da se dosta stvari promenilo u samo mesec dana od kako je krenula ta vojna operacija, a kamoli sad kako se ona, kako ona ulazi već u različite faze. A čini se da Zapad se miri sa podelom Ukrajine? Takve... A ne miri se Zapad, nego šta možda uraditi? Znači, pa saglasno je sa faktičkom situacijom. Pa Rusija je sila, znači realno gledano Ukrajina je manje zemlja, manje naoružanja, Rusija je ipak Rusija, tako da niko ni ne očekuje da će Ukrajina da pobedi. Ukrajina sve što može da kupi vreme ili da to se sve više otegne, pa da jednima, drugima i trećima to počne smeta. Ali ovo što čujemo da kažu da će morati da se pomere time, da će morati da se Ukrajina podeli. A to nije dobro za nas, zato što onda mi moramo da se pomerimo sa priznavanjem Kosova. Znači, ako se to desi u Ukrajini, onda znači prestaje mogućnost da bilo na koji način mi možemo da kažemo bilo šta je Rusija. Ne mene zaboravimo da Rusija odavno insistira na onoj Južnoj Osetiji, na Abhaziji i na nekim drugim delovima teritorija i ako se to bude prihvatilo nekim međunarodnim dogovorom, onda mi možemo kažemo doviđenja bilo koje ideje vezano za Kosovo. Jednostavno ćemo morati i mi da prihvatimo na isti takav način to faktično stanje. Da. Po meni lično, voleo bih da ne grešim, mislim da se već polako nazire kraj ove krize i ove situacije u Ukrajini. Sam Zelenski je insistira na ponovnom viđenju sa predsjednikom Putinom posredstvom predsjednika Erdogana. Slanjem oružja visokog dometa od strane Amerike jeste nešto što je... A on je toliko autonoman u donošenju tih odluka da smo svi oduševljeni tim njegovim idejama. Ali sam Zelenski je najavio da neće koristiti oružje kako bi napao teritoriju Ukrajine. Da, da. Što je vrlo dobro. I kažem, sama najava Zelenskog da želi da sedne sa Putinom, priznanje da Rusija gotovo 20% teritorije već drži pod svojom upravom na teritoriju Ukrajine, jeste jedna dobra perspektiva za rešavanje ove krize. Napad na teritoriju Rusije bi bio vrlo komplikovan, kao što ni mi u vreme NATO pakta nismo pokušavali da napadamo van bilo šta, van teritorije Jugoslavije, samo da se branimo. Iako smo faktički bili na neki način u ratu i sa Italijom i sa svim. Da, Albanijom i tako dalje, ali mi to nismo radili, jer onda drugoj strani dajete, znači u ovom slučaju bi Rusija mogla da proglasi ratno stanje na delu teritorije, da izvrši masovnu mobilizaciju, onda su da tek nadrljali. Da. Kakvu situaciju proizvode sankcije Rusije, gledamo upravo sada prilog. Rat sankcijama koji je pokrenut protiv Rusije naglo je destabilizovao socijalno, ekonomsku situaciju u svetu, a mnoge zemlje su na ivici gladi, izjavio je sekretar Saveta bezbednosti Rusije Nikolaj Patrušev. Usled sankcionog rata koji je pokrenut protiv Rusije naglo je destabilizovana socijalno, ekonomska situacija u celom svetu, mnoge zemlje su dovedene na ivicu gladi, naveo je Patrušev, pozdravljajući učesnike sastanka rukovodilaca Saveta bezbednosti Rusije s šefovima stranih diplomatskih predstavništava u Rusiji. Prema njegovim rečima, usled uspostavljanja novih centara moći u svetu raste nestabilnost, zato što pojedine zemlje ne žele da izgube svoju geopolitičku dominaciju. Upravo su te države, koje ne uzimaju u obzir interese drugih, počele svesno da slamaju sistem međunarodne stabilnosti koji je građen godinama, ignorušući ruske predloge u vezi sa garancijama bezbednosti, rekao je Patrušev. Prema njegovim rečima, te zemlje su jednostrano poništile niz najvažnijih međunarodnih sporazuma, među kojima su i oni iz sfere kontrole naoružanja. Istovremeno, kako je naveo Patrušev, promovišu se projekti za formiranje novih zatvorenih političkih blokova u raznim delovima sveta, koji odgovaraju samo maloj grupi zemalja.
Rezultat je uzdrmana strateška stabilnost u Evropi i na Bliskom istoku, a na udaru je i arhitektura bezbednosti u Azijsko-Pacifičkom regionu. Istovremeno, te iste sile uporno devalviraju potencijal međunarodnog prava u težnji da ga zamene nekakvim poretkom zasnovanim na pravilima i to, naravno, pravilima onih koji ih stvaraju, a ne cele svetske zajednice, konstatovao je Patrušev. On je dodao da se nastavljaju pokušaji da se podrije ključna uloga Ujedinjenih nacija i niza drugih međunarodnih institucija, pre svega onih koje se bave globalnom bezbednošću i rešavanjem sukoba. U takvim uslovima zemlje koje zaista teže da očuvaju stabilnost u interesu cele planete, uključujući Rusiju, predlažu da se izradi mirovni, bezbedni, otvoreni zajednički plan, zasnovan na saradnji, usmeren na socijalno, ekonomski razvoj država i povećanje standarda naroda koji ih naseljavaju, kao i na građenje jedinstvene i nepodeljene arhitekture međunarodne bezbednosti. Ipak, bez usaglašenih dejstava cele svetske zajednice to je teško postići, naglasio je Patrušev. Niz zapadnih zemalja uveo je nekoliko paketa sankcija protiv Rusije zbog situacije u Ukrajini. Zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev je, govoreći o posljedicama sankcija protiv Rusije, rekao da će one dovesti do velike međunarodne prehrambene krize s perspektivom gladi u pojedinim zemljama. Da, to što se tiče gladi, to smo videli da će to biti jedna od, u stvari, ne i najvećih pretnji, da će se izbrisati, u stvari, taj, ako se već nije izbrisao. Samo će se proširiti teritorija gladnih, jer ovo glad je prisutna u Africi, mislim. Pa tu je ono gdje će nam, mislim, uvek svetska sirotinja će da strada. Tako mislim, u Africi nikad niko ne vodi računa, svi zaboravljaju kako su, se krize dešavaju. Od uvek su bili polugladni. Pa uvek je to bilo. To je ta, Zapad ima taj kolonijalni odnos prema Africi. Afrika je puna resursa koje mogu da se iskoriste na jedan vrlo dobar način za razvoj. Naravno. Ali oni to ne rade, koriste dekstavno za rad ludnicima i ostalo. Ali je činjenica da su sankcije uslovile ekonomsko jačanje bloka zemalja BRICS. Jeste, to smo isto govorili, to je ono što Zapadu i ne odgovara, zato pokušava Indiju da odvuče na drugu stranu kroz neke druge forume. Ali je, gde je problem? Problem je da je Zapad u velikoj inicijativi i pravi veliki pritisak i na Brazil, koji sad ima izbore, ako se ne varam, i tu ako dođe do promene vlasti, bit će interesantno gledati, to će se odraziti. Ali sad je i Argentina tu na pragu ulaska u... Pa ima tu i drugih zemalja koje žele da uđe, ali... Dobra, ali Argentina kao mnogoljudna i ozbiljna zemlja. Ali problem je korupcija u tim zemljama gde Amerika ima onaj svoj plan Amerike i gde ona sarađuje i svi znamo kako to može da se završi ako se njima ne dopada. Da, u Latinskoj Americi to je, da. Nije to ništa da daleko od toga. Ali sasvim sigurno da je Indija praktično sada u fokusu događanja i prelamanja tih uticaja. Indija ima zanimljivu poziciju, jeste, ona je glavni, da kažem, ne problem, nego glavna pozicija koju ima Indija, faktor jeste, i da 50% njenog naoružanja iz Rusije, tako da Indija ne može tek tako da se okrene, jer ona mora da održava i avione, i brodove, podmornice, svašta to što je kupovala iz Rusije, tako da ima tu poziciju. A s druge strane je ono istorijsko nasleđe koje teško da mogu da zaborave Velikoj Britaniji. Pa ima i taj deo, u povoju je premijer Modi vodi tu političku grupaciju koja je vezana za taj indijski nacionalizam, sve manje engleskog jezika. Oni su, ja mislim, čak nedavno izbacili engleski jezik kao obavezni jezik u školama. Tako da jeste, ima taj trend koji se tamo dešava. Ekonomija je ono što će da prelomi. To je mnogoljudna zemlja, najmnogoljudnija demokratija, ali je Zapadu izuzetno važno zbog kontrateže prema Kini da pokuša Indiju da pridobiju svoj neki blok. Da li će uspeti, to je nešto što ćemo vidjeti. Gospodine Pajkiću, a Tajvan? Opet to nešto onako polustidljivo se spominje i čačka u Kina. U svakom slučaju da, pa mislim da sam i da smo jednom prilikom i govorili o tome, ali definitivno ako još negde postoji potencijalna situacija kao u Ukrajini, još gora i sa još većim razmerama, to je definitivno Tajvan. To je jedno zaista bure baruta. Mada jedina stvar koju sam ja primetio, barem kada se govori o Tajvanu, jeste razlika u ultimatumima, gde recimo Sjedinjene Američke Države otvoreno kažu samo pokušajte nešto, iste sekunde ćete imati reakcije, dok u Ukrajini nismo imali tako čvrstu, ako mogu da primetim, reakciju.
To je zato što i već se ta, da kažemo, kako se završio i hladni rat, uvek je negde nam ostao taj utisak, eto, Rusija kao naslednik Sovjetskog saveza, Varšavskog pakta, i dalje su to te, ta dva, da kažemo, pola koje se takmiče i slično, mada ja mislim... A pre svega antagonizam. Antagonizam, da, mada ja mislim, bez obzira sad na ovu situaciju u Ukrajini, i dalje ekonomski i u svakom drugom smislu najveći rivalitet jeste između upravo Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Posebno kad pogledamo koliko je Kina počela da utiče i na svetsku politiku, koliko je imala jednostavno, da kažemo, razne akcije i po Africi, i po Južnoj Americi, i po Evropi i slično. I tu se osjeća tačno onaj duh ranije tog takmičenja, rivaliteta, uticaja i slično. I mislim da je upravo Tajvan ključna tačka, jer ona zatvara taj krug koji je napravljen sa Južnom Korejom. I tačka i crvena linija. Japanom, naravno, Tajvan, Indonezija i slično. Tako da mislim da je to jedan od ključnih faktora i mislim da Amerika nikada neće dopustiti da se da tu dođe do nečega, i ne daj Bože da dođe do nečega, jer zaista mislim da je, da bi to bila situacija gde nema nazad. Oni bi morali da reaguju i mislim da već smo primetili koliko je u par trenutaka, dok su nekakve vojne vežbe i slične i sitne provokacije su izazvale stravičan efekat, gde svi se odmah javljaju, daju izjave, reaguju i slično. I nikome nije prijatno u tim situacijama. Nikome nije prijatno. Činjenica je sada, naravno svako to može da vidi, i Amerika kao jedna velika, da kažemo, moćna, već, ako mogu da se izrazim, imperija ima svoje granice, ona ima u situaciju u Ukrajini, u kojoj možda nije uključena do tog visokog nivoa, ali definitivno kada govorimo verovatno o službama i ostalim pritisima koje oni izvode, su izuzetno posvećeni Ukrajini. Sada kad bi se otvorio još taj front, to verovatno i Kina primećuje, to bi možda bila i ta kap preko. Ja bih samo kratko... Nadam se da neće doći do toga, ali verujem da ima dosta mišljenja u tom pravcu. Samo kratko i da zatvorimo. Drugi svjetski rat, Amerika nije ušla u rat kada je Evropa pala pod Hitlerom, ali je na Pacifiku ono gde je njen glavni interes, i tada je ušlo u drugi svjetski rat, tako da Tajvan je nešto... Da. Hajde da pogledamo jedan prilog. To na neki način njihove granice, ako tako mogu da se izrazim. Tu je tačka na kojoj, tačka dodira. Kakvi su odnose Kine i Tajvana, gledamo upravo sada. Poreklo trenutne situacije napetosti preko Moreuza je to što tajvanske vlasti koriste Sjedinjene Države da traže nezavisnost, a neki ljudi u Sjedinjenim Državama koriste Tajvan da kontrolišu Kinu. U poslednje vreme Sjedinjene Američke Države često preduzimaju korake po pitanju Tajvana, govoreći jedno, a radeći drugo, i podstičući snage za nezavisnost Tajvana, koje će Tajvan gurnuti u opasnu situaciju. I same Sjedinjene Američke Države će se suočiti sa ozbiljnim posledicama. Insistiramo na tome da budemo otvoreni i inkluzivni, nikada ne prisiljavajući zemlje Pacifičkih ostrva da biraju stranu. Nikada ih nismo prisiljavali da kupuju ili prodaju bilo šta iz ili u Kinu, i nikada ne tražeći lični interes ili širenje takozvanog uticaja u regionu. Kina je uvek bila konstruktivna sila koja je tražila mir, razvoj i saradnju. Da govorimo, evo sada, i mnoge novine nam ovog jutra donose na naslovnim stranama o mogućem direktnom sukobu, odnosno ratu Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Piše se da je taj sukob i rat bliži nego ikada. Da li vi smatrate isto tako? Pa, rizik od rata je vrlo značajan, znači sve više naoružanja. Svi se sećamo ovde kad je krenulo, Nemačka je rekla samo će pošaljemo šlemove i vreće za spavanje. Sada imamo vrlo savremene raketne sisteme i taj rizik se povećava kako sve vreme ide. Rusija je stavila svoje snage nuklearne odvraćanja u pripravnost, samim tim su i zapadne sile stale. Tako da mediji to pokušavaju da filtriraju, ali situacija je vrlo nezgodna i ona kako vreme ide postaje, rizik je sve veći i veći, ja bih se složio sa time. Mislim da od kubanske krize generalno je ovo neka naj, da kažemo, drastičnija
situacija koju je svet video. Naravno, imajmo u vidu koliko i razlika između stanja medija za vreme kubanske krize i danas, tako da moguće da... Pa sada mediji, da kažemo, plasiraju i informacije i dezinformacije. Pa jeste, jeste. I kad pogledate recimo američke medije, ne znam, šta god da se desi, kraj, evo, sutra dan, apokalipsa i tako dalje. Dobro, oni su to voljeli u svojim filmovima da plasiraju. Da, da, tako da mediji su dosta provedili svoje liče. Malo ima i mašta. Da, da. Malo više. Gospodine Janjiću, pa, rat u Ukrajini izazvao je mnoga žarišta u svetu. Kao što vidimo, Tajvan, Indija, pominju se tu razni mogući novi sukobi i tako dalje. Ono što je bitno po nas jeste da smo mi možda trenutno, što i jeste možda po naš narod najbitnije pitanje, nalazimo u jednoj vrlo teškoj situaciji, da nam tek sledi jedna ozbiljna politička kriza, odnosno sledi nam jedan talas ozbiljnih političkih pritisaka na državu i rukovodstvo, naročito na predsjednika Vučića. Već smo videli i juče šta se dešavalo. I iz tog razloga smatram da je vrlo bitno da se, evo kažem, pomirimo i pored tih globalnih geopolitičkih dešavanja, možda i najbitnija politička dešavanja za nas kada je u pitanju rat u Ukrajini i kriza izazvana, jeste upravo teritorijalni integritet Republike Srbije, da moramo i dalje ostati vrlo oprezni u smislu da smo dužni da osudimo napad Rusije na Ukrajinu kada je u pitanju upad u teritoriju, upravo zbog situacije u kojoj se mi nalazimo, da je opet vođenje politike, žargonski, narodski, bratske politike sa bratskom Rusijom takođe vrlo bitno, naročito u ovim ekonomskim aspektima. Tako da videli smo da i ono reagovanje predsjednika Putina, odnosno oslanjanje i pominjanje situacije na Kosovu, upoređivanje sa situacijom Donjecka, Luganska i dela ukrajinske teritorije. Tako da mislim da će Zapad upravo tim nekim hibridnim ratom koji inače vodi protiv Rusije, upravo se možda i najbolje oslikavati u nekim narednim danima kod nas ovde, u našoj državi. Naročito na trenutnu političku situaciju, naročito na moment u kojem se nalazimo, to je formiranje nove vlade, a već postoje ozbiljni pritisci, vidjeli smo ih, kažem, i evo... Ali ne bi ja beže to da će imati pritisak i od Rusije iz istih ovih razloga, jer svako će hteti da ostvari svoje utice, naročito. Apsolutno, apsolutno. Tako da ovaj krizni period, gospodin Pajkić će u parlamentu imati to i sa opozicije i ekstremna desnica koja će da buja i da bude sve glasnija, tako da će biti interesantan period. Mislim da je ključno to što ste rekli, mi kao Srbi ne treba se zavaravamo da jednostavno smo stalno pod pritiscima sa svih strana. To što smo bliži sa nekim ne mora da znači da on nema nekoga volimo. Mislim, u politici nema ni ljubavi, nego samo interes. Čak je i prirodno i čak i da ima ljubavi da jednostavno jedna strana izrašava neki deliti. Mislim da je to jedna stvar sa kojom naše rukovodstvo je već naučilo da živi. A jedan od razloga zašto sam ja i svoje vremeno i ulazio, ako mogu tako da kažem, u politiku, upravo jeste ta tema, zato što zaista sam smatrao da je predsjednik Vučić najbolji čovek koji u borbi sa tim pritiscima i da može da se odupre svi ti stvari i da zastupa pre svega Srbiju, da je ni za Ameriku, ni za Rusiju, nego da je za Srbiju i da je uvek prioritet Srbije. To je bitno da se promeni u našoj svesti, a dugo nije bilo tako. A bitno je i da vidimo jedan prilog upravo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić o pritiscima na Srbiju. Preuzimam predsjedničku dužnost u vremenima u kojima je premisa u gotovo čitavom svetu osnovna postala da su drskost i bezobrazluk čin hrabrosti, a smirenost i strpljenje odraz straha. Živimo u vremenima kada svi glasno govore, a malo ko sluša i još ređe čuje. Glasovi razuma su sve tiši, a vizija budućnosti celog čovečanstva sve maglovitija i udaljenija. Danas je možda više nego ikada ceo svet željan istine i pravde. Iste one pravde koje utkane i u prve reči naše prelepe nacionalne himne i koje još uvek stoji kao imperativ bez kojeg nema napretka ni dostojanstvenom čoveku, ni celom svetu. Za takvu istinu
I za takvu pravdu uvijek ću da se borim, jer nema težeg, ali ni časnijeg puta od toga. Svet možda nikada više neće biti isti, ali vam ukazujem na činjenicu da ćemo bar mi pokušati da ostanemo snažni, samouvereni i nepokolebljivi u svojoj principijelnosti, da ćemo kao zemlja nastaviti da radimo za opštu dobrobit, dok hrabro grabimo napred, uprkos svim nedaćama, kao što smo to činili i do sada. Ne postoji stoga dovoljno velika reč za našu Srbiju koja je oduvek stajala na raskršću različitih civilizacija, vere i kultura, čime je obogaćena na najbolji način koji nas podstiče da to nasljeđe čuvamo i danas još jače, čvršće i odlučnije nego ikada pre. Isto tako preko nas su se odvajkada ukrštali putevi tuđih interesa i ambicija, osvajanja i povlačenja, ali i naših pobjeda i poraza koji su ostavili duboke ožiljke u celokupnom bivanju Srbije. Mnogi su kod nas dolazili bez poštovanja i obzira, a odlazili sa skrivenim ili otvorenim divljenjem prema našem malom, a tako velikom narodu i prema našoj maloj, a tako ponosnoj Srbiji. I baš kao ovo Miroslavljevo evanđelje i naša zemlja je imala čudan i težak istorijski put. Pokoljenja Srbije su se kalila kroz najteže trenutke tokom dugih vekova, neretko sama, ali uvek uspravna. Upravo ta pokoljenja koje su kroz istoriju pokazivale neverovatne ljudske, vladarske, umetničke, vojne, moralne i duhovne visine, utkale su ovaj nesalomivi, slobodarski, ponekad čak prkosni duh u sve sadašnje i buduće naraštaje našeg naroda. Da stvari konkretizujem, svet pred našim očima se na dnevnom nivou dramatično menja, nikada više i nikada brže. Napad na Ukrajinu je prekretnica u međunarodnim odnosima. Sa jedne strane, Rusija je želela prekid dominacije, kako kažu zapadne i tvrde i meke moći, sprečavanje daljih širenja NATO-a. Velika Kina ne želi status quo, to jest nedodirljivo zapadne snage i bezuticajnost svih drugih, dok sa druge strane, Zapad želi očuvanje sopstvene prevlasti u svetu, istovremeno se pozivajući na kršenje međunarodnog javnog prava, kako od strane Rusije, tako i od njihovih drugih protivnika, poput Narodne republike Kine. Tačno je da je napadom na Ukrajinu pogaženo međunarodno javno pravo, ali je također tačno da se to dogodilo desetinama puta u savremenom svetu, te da su ključni protagonisti i današnji veliki borci za poštovanje normi međunarodnog javnog prava bile neretko i zapadne sile. Uostalom, mi ovde u Srbiji to na najbolji mogući način možemo da potvrdimo. Naša zemlja je 1999. godine napadnuta bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. A da naša zemlja pre toga nije okupirala ni jednu drugu. Našoj zemlji posle toga otimana je i dalje, uprkos postojanju rezolucije 1244 i dalje nam, i postojanju u pravnom poretku te rezolucije, i dalje nam otimaju deo naše teritorije tvrdeći da su u pravu, a mi ako slučajno kažemo da mislimo drugačije, tog trenutka više nismo za budućnost, nismo dovoljno demokrate, ne razumemo sadašnji trenutak, već se bavimo suviše prošlošću. Kada bi to neko drugi učinio, on bi odmah bio neko ko ruši međunarodni pravni poredak, ko ruši sve institucije i ko ruši mir u svetu. Da, Srbija u očuvanju svojih nacionalnih interesa. Ali ovo što kaže predsjednik, da nam zameraju to što se osvrćemo na prošlost, valjda bi trebali da zaboravimo sve srpske žrtve i genocid koji je napravljen nad našim narodom, pre svega u Hrvatskoj. Ali zanimljive su ove histerični izlivi besa koji stižu iz Hrvatske sada kada su podignute optužnice protiv ovih pilota koji su raketirali ovu kolonu izbeglica. To je prosto neverovatno čime se oni služe. Mislim, do duše to je sve očekivano, mi da budemo potpuno jasni. Naravno, oni se igraju kao ja sam predsjednik, ne znam, ja branim svoju vojsku ili ove, kako se zvali, branitelje i ostalo. Oni jednostavno ne mogu, mislim, ja sam suočio sa time u Australiji, živeći 20 godina tamo, znači ja sam naišao neke potomke. Gdje postoji vrlo jaka ta njihova ustaška dijaspora. Pa generalno oni imaju tu averziju prema nama, generalno nasljeđe to ustaško je dosta jako u dijaspori, tako da
ti političari su nekada u rukama i tih branitelja unutrašnje i dijaspore spolja i onda oni učestvuju u toj nekoj igri ne razmišljajući generalno kako se mi osjećamo i kako se to utiče na nas. Ali ne bi ja brinuo o njima, oni su ipak jedna mala beznačajna zemlja u jednoj velikoj Evropskoj uniji. Pa treba brinuti to što ovaj međunarodni faktor na to blagonaklono gleda i ne uključuje se. A njih baš briga. Onog momenta kad mi napravimo dogovor sa Nemačkom i sa Francuskom, oni će naći način da njima kažu da prestanu da govore. Jer opet ekonomija Hrvatske je na takvom nivou da ona ne doprinosi značajno Evropskoj uniji, ni razvoju, niti budžetu Evropske unije, oni više uzimaju par od Evropske unije, omladina im je pobegla iz Hrvatske, tamo žive uglavnom stariji ljudi, penzioneri i zavise od radne snage iz Srbije. Ali zanimljivo da se samo promovišu kao vratari na ulazu u Evropsku uniju. A uvek su oni to, ja u Austro-Ugarskoj. Da, da, da. Ako bude zavisilo od njih, da li će ući, onda je potpuno jasno da nećemo, možda ćemo ući za 200 godina. Ali evo da se osvrnemo u region, setite se koliko su bili napadani vezano za mural, vezano za to da su svi naši generali zločinci i da smo mi genocidan narod. Haški zločinac dobio ulicu u Sarajevu, u opštini Novi Grad. Ta ulica će biti nazvana po generalu takozvane armije BiH Mehmedu Alagiću, koji je u Haškom sudu bio optužen za ratne zločine u centralnoj Bosni 1993. godine. Evo, kod nas u regionu, pošto smo mi, Aida Ćorović je upravo napadala i naše zvaničnike i Srbiju za jedan mural na Vračaru, a u Sarajevu, Aida, evo u Sarajevu, Aida ima ulica Haškom optuženom, čoveku koji je optužen za ratne zločine u Haškom tribunalu. Mislim, jasno je da su tu izuzetni tu podrešini u pitanju i to je već godinama tako. Jednostavno, uvek se trudi da se zaboravlja ili jednostavno umanjuje činjenica naših. I da je sav fokus na nas, kada god na nas. Nije samo na nas, mislim, tu je prekrajanje istorije, već traje neko vreme, mislim, pa se dan pobede pretočio u dan Evrope, pa se pripisuje da je Ribbentrop-Molotov, to je u stvari bio povod za drugi svetski rat, zaboravlja se Minhenski sporazum koji su imali Nemci sa Britancima i sa Francuzima 1938. godine. Šta su tad dogovorili? Mislim da se vodi jednostavno rat koji ima za cilj da promeni istoriju i da jednostavno ona bude zapamćena nekako drugačije i oni se vode onom taktikom da 100 puta kažete neku laž i ona postane istina. A imaju svog učitelja. Imaju svog učitelja, da, koji je to i rekao. Tako da mislim da oni... A radi su o Gebelsu. Ni malo, inače, naivna stvar. Mi bi trebali ozbiljno da to posmatramo, slažem se. I mislim da je bitno i da se mi uključimo i da bez obzira što kažu, eto, džaba što mi stalno ponavljamo da nešto nije tako, oni će njihovu ideju da promovišu. Mislim da je bitno da što više zaista govorimo o tim lažima, o nepravdama. Bolje mi da promovišemo našu istinu i da mi podsećamo na našu istinu. Istina je na našoj strani. Tako je, uvek. Istina je na našoj strani i to je jedna velika stvar. I istina uvek pobeđuje laž. Istina uvek pobeđuje. Može laž malo da potraje, onako minimalno iz prikrajka. Oni kažu mural, to je grafit, pa ste realno. Ja sam rastu 90, mi klinci smo to radili, to je grafit, to nema veze. To je ukras možda neko kraja Beograd i Beograd. A ne, recimo, većine Srba. A Skupština grada, ako smeta, može da organizuje šta treba da organizuje. Mislim, ne bi je dao važnost ljudima. Pa mislim, bolje da ide počisti, da kažemo... Neku divlju deponiju. Tačno. Ili neko đubre u svom gradu. Ima prioriteta, naravno. Da ostavi naš lepi grad. Tačno. Ja ne vidim da je bilo i nekih realno protesta, da nije iz petor ljudi iz neke nevladine organizacije. Performans da je za sebe izreklamirano. Pa evo, ekoprotestanti malo da očiste Beograd, zašto ne? Malo neka se aktiviraju sada, bili su aktivni. O čemu se tu radi? Oni dođu tako malo protestu ispred tog murala, lepo kažete grafiti, i onda posle kažu, eto, opravdala smo aktivnosti, dajte da uplatite nam 20.000 dolara za ove uspešne aktivnosti. Stigli smo do kraja našeg razgovora. Hvala vam puno što ste bili gosti od njih programa.